Vas izgleda samo košava može da donese u rodni grad. I to duo orkansko. Ili bolje rečeno, i košava ne može da me spreči. Ne može da spreči, bolje rečeno. Da, ni košava. Bolje rečeno. U svakom slučaju, Svetozar Radišić, doktor, pisac, profesor, i što je najvažniji Vršćanin. Da. Što je najvažniji Vršćanin. Ja sam spremio da vidite da imate ovde čitav jedan ovako podebelji dosije, podebelji, boga mi, dosije vaših emisija, ne samo na ovoj vašoj televiziji, nego i na drugim televizijama gde ste gostovali i gde ste ostavili ovako utisak za pamćenje i za sećanje, gde vas ljudi cene, pozivaju. Ne znam da ste još toliko aktuelni. Pa ja sam neprestano na tim bar lokalnim televizijama. Evo sad imam, u subotu sam na Radio Beograd 202 u 15 do 10 prepodne. Posle imam tribinu jednu u Subnoru u Beogradu, pa onda u Zaječaru i tako. Mislim, obično u nekih desetak dana, obično imam tri nastupa, da. U stvari, vi ste rasprodati sad, jer tako, vi više sad radite nego kad ste radili kao portparol vojske. Pa mnogo više i radi, to je vjerojatno fenomen ovog vremena, da ne važi to samo za mene, važi za sve. I za druge, da, i za neke druge. Otišli u penziju, ali budući da ja nemam neke velike obaveze prema, jako imam unuka prema deci, jer su me oslobodili praktično moji najdraži za to da mogu da radim ove stvari kojima se bavim. Zaista sam angažovan više nego ikad do sada. Ono radno vreme ne postoji, od ustajanja praktično počinju i prvi telefonski razgovor i rad, učenje, što bi rekli, sve vreme. Nove informacije, pisanje knjiga, znači obično jednu godišnje, a pošto pristižu one prethodne knjige, onda moram da radim i ta dopunska izdanja, tako da već imam... Pristižu, u stvari, pristižu podaci da su knjige rasprodate, pa one su rasprodate, onda moram se početka makar da je pročitam. A već kad ih obnavljate, onda ih i dopunjujete. Pa uglavnom, na neki način ih osavremenjavam informacijama. To su informacije koje samo potvrđuju da je to dobro zamišljeno od početka, jer ono što je meni drago, ja nisam imao nepriliku da neko kaže da nešto u tim knjigama nije tačno, da postoji neka informacija koja je netačna. To je suštinski najvažnije. To je satisfakcija za vas, a voleli biste možda da imate. Sad se tu događa da ja sad razmišljam o nekim knjigama. Pa vole bih da ima malo kritični stav ljudi, jer je to najveća pomoć. Ako vam neko kaže šta nije u redu bilo gde, onda imate priliku da nešto izmenite, da doradite, da upotpunite sobstveno znanje i tako, ali ovako dok vam neko govori stalno da je to dobro, to malo je i sumnjivo. Da, sumnjivo, ali za vas nije sumnjivo, sve je problem. To je neka vrsta bolećivosti, znači negde to bolje bi bilo da... Kada ste vi u pitanju, gospodine Radišić, kod vas je sve provereno i što vas više gledam ovako, kao Niče što je rekao, što više gledam u Boga, sve više Bog gleda u mene. A baš tako, otprilike. Mislim da sam to čak ovde... Citirali ste negde, sad sam to pročitao. Jeste. Jer mislim da ste vi u stvari, ne bih vas poredio sa Bogom, ali da ste dostigli jedan vrhunac u ovim vašim, rekao bih, naučnim saznanjima, popularno. Pa nekako novinarski, ja to nekako ovako razumem i drugarski i novinarski, mislim, to zaista izgleda da su to i bombast reči, ali moram da kažem... Nisu! Ali evo, zašto, neću ja to svakako... Popularno saznanim i izdatim, to sam teo da završim. Opus po 10 knjiga, dakle 10 knjiga je napravljeno i sad ja nemam nameru da napravim 11. iz tog opusa. Sad govorimo o naučno-popularnom pristupu životu, gde sam išao do
elemenata života. Dakle, išao sam od osnove života da bi shvatili zašto tako funkcioniše čovjek u kosmosu i zašto imamo sve te probleme koje imamo. Mislim, ne samo na nas Srbe ovde u Srbiji, nego da, mislim na naš narod ovde. Da, mada se vi bavite ovde, mislim, srpstvo kao, pa oni, kao temu. Ne, srpstvo je negde zapravo matrice za to što se događa ljudskom rodu. Dakle, nisu Srbi ugroženi na planeti. Ugrožen je kompletan ljudski rod. I budući da je to meni polazište, čovek, dakle čovek koji je zapravo u 21. veku, umesto da je progleda, umesto da ima pred sobom svetliju budućnost nego što je bila prošlost, događa se da smo zapravo došli u situaciju da smo porušili sve, da smo pred neizvesnom budućnosti. Da sad mi govorimo, recimo, o sledećoj godini koja treba da bude katastrofalna. Ljudi govore fatalistički o budućnosti. Govore o tome da nemamo uslova za život, da nemamo ni hrane, ni vazduha, ni vode, da smo sve zagadili. Dakle, tehnologija i tehnika koje su trebalo da nam pomognu da dođemo do jednog novog stadijuma u razvitku, pa u svakoj komponenti, čak i duševnog, mentalnog, emotivnog i svakog drugog boljitka, ne, došli smo u vreme kada se smo zabrinuti za buduća pokolenja koje izgledaju, umjesto da su spremnija za život, izgledaju nespremno za život. Vi, na primjer, evo, uđete u gradski saobraćaj u Beogradu, gledate decu, njima su slušalice u ušima, znači ja pitam da li oni sad uče. Ne. I zaključujem da slušaju muziku. Dakle, pazite, ne, ja razmišljam da sam ja imao tu priliku, bio bi četvorostruki doktor nauka, najmanje. Znači, to bi... A šta, vi biste sve to vreme učio? Sve vreme bi učio. Da, da. Zašto? Bilo bi i muzika. Dakle, muzika bi bila između lekcija. Ali, recimo, 45 minuta da budeš negde slobodan, a da pritom se ne naoružava za život koji je surov u suštini, ako je on... I koji je neumitno... S druge strane, paradoksalno lep. Neverovatno lep. Ništa lepše nema od ljudskog života. Ali, eto, mi smo došli dotle da sad brinemo o njemu i eto, imamo problem. Da, vi kažete sad... Od toga su tih 10 knjiga. Dakle, tih 10 knjiga koje u stvari, jer tako, ipak na neki način teže boljitku i pronalaze boljitak, ako ja mogu tako laički da kao kritičar, amater, zaključim kroz jednu nit koju ste provlačili kroz svih 10 knjiga koje pričaju o problemima, o krizi koje nam otkrivaju. I imaju stalno optimistički karakter. Optimistički karakter. Sve su knjige optimističke. To mi je drago. I dalje me ljudi pitaju svakodnevno, da li je moguće da ste vi i dalje optimista? Jesam optimista. A zašto sam optimista? Upravo ako budemo shvatili to o čemu sam pisao, a sve više ljudi to imaju. Dakle, moje knjige su sve rasprodate, što znači da ona izdanja, to su bile po 1000 primjeraka, sad ima neki kao što je Neokortika, 5-6 hiljada primjeraka, sad to uzmite gde je to pročito, kako, puta, koliko ja znam, znači, najmanje. Kažu da je 8 knjiga prilike kod mene. Ja to govorim, da, to je ono što je logično, ali što moje knjige kradu, mislim, kradu ih i na svim mestima, ali i ovde, recimo, ako neko počne, recimo, čita knjigu, pa komšija dođe, uzme, šta ti je to, onda knjiga ode netragom. Ode netragom. Događalo se da jedan isti čovjek, ja mu pišem stalno posete iz početka. To sam te onda primjeti. 4-5 puta sam pisao isti čovjek u posete. Ja nemam isto dve vaše knjige koje ste mi sa posete. Ali ovo nije reklama. Ja ovo samo hoću kao osnovu za ovo što je suština. Dakle, istraživao sam zašto je ljudski rod neprestano u sukobu. Jer sam doktor teorije ratovanja. Dakle, ja znam kakve su bili ratovi prošlosti, onda znam ratove sadašnjosti, jer sam bio na tim visokim funkcijama, znači kao doktrinolog i strateg, ili strategista, bolje rečeno, čovjek koji se ne bavi na terenu, nego se bavi
kroz nauku strategijama i onda mogu da predvidim kako će se razvijati ratovi u budućnosti, znači na što će to ličiti. E, budući da nijedan rat ne liči na prethodni, ja sam, na primjer, u knjizi Rat svih protiv svih napisao o ratovima budućnosti. Ali ovo su sve ostalo razrede. Da ne bi smo stalno pričali o tome kako ćemo stradati i kako ćemo se poubijati i sve to, ja sam tragao za tim šta da radimo da ne budemo u situaciji u kojoj se nalazimo, šta to treba da uradi svaki čovjek, koliko je moguće da radi, koliko da radi sa svojima, koliko da radi sebi, društveno, u organizacijama, koliko da radi na sebi. Tako da ova knjiga posljednja... Ova knjiga ima i optimistički naslov, ja bih rekao, kako misliti, znači to nas upućujete odmah kao da je udžbenik u pitanju. Da, malo grubo, da mislimo, grubo izgleda. Ali, ajde tako. I isceljivanje informacije. Ja volim što... Informacijama, da. Informacijama, da. Isceljivanje, znači naš lekovit put da se iscelimo informacijama koje primamo, dobijamo i da ima dve dimenzije ta knjiga, kao što i naslov pokazuje. Kako misliti, nekome izgleda grubo, kao da ja savjetam ljude kako da misle. Najviše, najbolečiviji su ljudi kad im govoriš kako da misli, tok čak i kad je mali, njemu to smeta, ali je problem naš što mi znamo da kažemo mislim, a ne znamo šta je misao. Dakle, mi nismo definisali ni osnovne pojmove, imamo problem sa razmišljanjem, ali ovdje je reč o tome kako misliti sadašnjost, dakle šta da, kako to da mislimo o tim problemima, a i kako misliti šta je to misao, šta nosi misao, misao nosi informaciju, kako ta informacija utiče na podsvest i kako je moguće uticati na samo usavršavanje sopstvenog organizma. Dakle, da mi možemo iz te knjige da naučimo šta da radimo sa sobom, jer mi zapravo ne možemo ništa da uradimo sa drugim ljudima, ne možemo da menjamo njihove duše, ali možemo da menjamo svoju dušu, možemo da se usavršavamo, a to radimo uvek informacijama. To se ne radi na nijedan drugi način, sve ostalo je mistično. Da, moć misli, što kažete, moć misli je prevashodna i jedina kao jedan vaš moto, ali i ono što sam primetio je grafički moto i grafička ilustracija u svim knjigama skoro, ne da skoro ista, nego ista, ovaj Pegaz, leteći konj. Što bi rekli jednorog. Šta to u stvari... To je simbol poleta, uspeha, dakle... I to je optimistično. To je čisti optimizam. To je čisti optimizam. Ja mislim da treba, kada čovjek razmišlja, prvo stvarno da veruje da može, dok ne veruje, on neće moći ništa ni da uradi. Bez te vere je nemoguće živeti, a misli mora da ima pozitivne, i sad ne onako kako mi samo pričamo šta znači pozitivna misao. Pa, u principu je izuzetno važno reći, pa čak i kada je čovjek na nekoj neprilici, da napravi takvu formulaciju koju će njegov podsvest primiti na taj način da nešto može da učini pozitivno. Dakle, od naših misli i reči zavisi kako će podsvest raditi i kako će ona shvatati informaciju i kako će delovati ta informacija. To je suština odnosa među ljudima i u tom makrokosmičkom smislu, ali i u našem mikrokosmosu jako je važno kako informacija, a svaka reč utiče i ono, zato nije čudna ono postavka koja je i religijska i filosofska, da prvo bi reč. Reč ima izuzetno, što kaže, važnost i uticaj, i osnažena reč je kao i neka bitka, kao i neki rat. E sad, ovo što me interesuje praktično, ovo je knjiga koja će nas 11. poredio, ili tako? Ona je 10. Znači da je, ima ih više, samo, ja govorim o njima, pošto je, na primjer, neokortikalni rat ima, pa neokortikalni rat 2, pa Satana se više ne krije, ali to su sve izdanje iste knjige koje se zove neokortikalni rat, tako da 10 knjiga različitih tema su sažete u taj opus od 10 knjiga. Dobro. E, možemo sad da prevedemo malo na realan život ovo što ste u ovoj najnovijoj knjizi Kako misliti i isceljivanje informacijama, da prevedemo u događaje koji se desili, eto, u posljednjih 3-4 meseca. Ja bih tu najpre uzeo u obzir, jel tako, Libiju, pa bi uzeo
Libiju pretpostavljam da ste pratili i da poznajete i od ranije, ili tako, i da, eto, nešto oko Kosova tu još kažemo, da li tu praktično ili o evru, na primjer, o Evropskoj uniji, o gibanjima tamo, o Grčkoj, šta ja znam, da li to može se prevede što ima ovde ili u ostalim knjigama na ove praktične događaje? Da, jako mnogo vezano. Dakle, knjige su bukvalno vezane za stvarnost, jako to izgleda sve ovo kao neka filozofija, odnos prema... To malo mistično, na nekom, da, kosmičkom nivou i tako dalje, iako je to sve zaista prožeto do kraja. Sad sam u ulozi strategiste, onog čovjeka koji je radio u kabinetu, recimo, sa Sonom i pisao te tekstove. Naravno da sam ostao u istoj priči i kao komandant, budući da sam i komandant bio. Dakle, za komandanta je vezana praksa. Da, sad, to sam te da kažem, dakle, teorije do Gaddafi je završio kod nas komandoštabnu akademiju u istom gradini gde sam i ja završio komandoštabnu akademiju. Dakle, to dolazio je tu na školovanje, to je jedan od naših, znači, školaraca. To je naš kadar. Naš kadar. Izuzetno je bio kvalitetan čovek, mnogo je doprinosao narodu, mnogo je doprinosao usponu svog naroda, stvorio je jednu gotovo idealnu državu za to podneblje. Međutim, Gaddafi je morao da plati nešto što se u ovom mamonističkom svetu ne prašta, a to je zato što je ucenio mega finansijere i one naftaše za tim što je rekao da im neće više davati zadžabe, što bi rekli u narodu, naftu. Oni su njemu jako mnogo dužni, koliko znam, nekde oko 200 milijardi dolara, i budući da je hteo da promeni partnere, toga je koštalo život. Dakle, to je jedna komponenta. Druga komponenta libijska je da stvaranje novog svjetskog poretka podrazumeva postavljanje marionetskih vlada u sve zemlje na planeti. Tako da ne može da bude ni jedna vlast koja nije pod kontrolom takozvanog velikog brata, odnosno stvaralaca velikog svjetskog poretka. Tog novog svjetskog poretka, po znacima navoda novog, jer nije to prvi. O tome smo razgovarali, da znamo otprilike posuti. Afrički svet, azijski svet, sve ono što mi već znamo i oni najmanje obrazovani i informisani, tek treba da budu svi pod kontrolom. Naši, čak ova deca iz nevladine organizacije Otpor, su u 50 zemalja učestvovali u takozvanim plišanim revolucijama i dovodili nove vlasti, te marionetske režime. Mislim da nisu svesni da to što je napisao Gene Sharp je zapravo jedna podvala CIA. Znači, oni rade u jednom projektu koji je mnogo ozbiljniji. Ovo što se događa na severu Afrike i na Bliskom istoku je zapravo način kako su naumili moćnici svetski da naprave novi svetski poredak. Ja sam ga često zvao novi robovlasnički poredak, jer on obuhvata i onu kontrolu kretanja ljudi, kontrolu uma, i ovo u čemu mi svi zajedno učestvujemo, sve više i sve više shvatamo, reći o mikročipovanju i sličnim procesima koje omogućava tehnologija, koji su u toku, jer mi sad gotovo nemamo, nema više podsistema koji ne kontroliše maltene svaki naš pokret i gde se nalazimo, koliko smo imućni i sve slično. O tome smo pričali. Dakle, to je važno. Ono što je važno za procese, događa se i suprotni proces. To je ono što treba da nas negde ohrabri, one koje misle da je to put u sunovrat, jer ovo sve što se događa do sada liči na nestanak ljudskog roda, odnosno na onu čuvenu zlatnu milijardu, na to da neko odluče o sudbini takozvanih beskorisnih izjelica, kako su nazvali, što bi rekli, plebsi, onaj najniži sloj ljudi kojima ne dozvoljavaju ni informacije, ni da budu školovani. Ako su školovani, onda im uskraćuju informacije, a preko medija zaista ovo sve što se događa liči na zaglupljivanje. Dakle, to se sve događa. Ja sam sad jedan tekst poslao na internet, sad neću namerno kaže na koji sajt je bilo reklama
čak i politička, poslao sam sajt jer me neprestano traže da li je bilo neokortikalnog rata na ovim prostorima. Ja mislim da sam i ovde jednom odgovarao na to pitanje, ali evo sad ću reći malo preciznije jer je vezano za ovaj odgovor. Dakle, mnogo toga je učinjeno preko mnogih organizacija koje stvaraju Novi svetski poredak, koje su čak zapisane u agendi za mir Ujedinjenih nacija. Naprimer, nevladine organizacije rade na stvaranju Novog svetskog poretka. Oni to rade politički, ali pritom politički pomeraju nas iz istine. Jednostavno nam ne dozvoljavaju da mi budemo potpuno informisani i stalno rade ono što im se kaže sa strane. To se događa i sa većinom partija koje su negde se vezali već za, posebno za Zapad. Imamo jedan nevjerojatan fenomen. Mi smo Srbija. U Srbiji su još uvek većina u Srbiji. Ovo je država Srba i tako dalje. Tako piše Ustav. Ne, ja to sad ne srbujem. Ko će ovo samo da kažem? To je fenomen svetski. Tako važi i za Mađare, za Hrvate, za sve ostale. Dakle, bez obzira što je reč o Srbima koji su hrišćani, pravoslavci, mnogi svetosavci pripadaju istočnoj civilizaciji, zvanično, ono, kroz nauku, kako god se, kroz istoriju, ali, istočnoj, a nije dozvoljeno istočnjacima da odluče o svojoj sudbini i da, na primjer, se odluče o tome da li su za istok ili za zapad. Mi moramo da idemo u Evropsku uniju, tako kažu političari koji su dobili, recimo, na izborima 32% glasova. Znači čak ni trećinu ljudi. Govorim o tome šta je zapravo stvaranje Novog svjetskog poretka preko institucija koje su praktično uvedene u sve države Evrope pa i celog sveta. Imamo mnogo sekti, preko 260 sekti. Oni rade na takozvanom unutrašnjoj kontroli uma ljudi i to je kao što postoji onaj sistem brain drain, odliv mozgova, spoljni odliv mozgova kad najumniji ljudi odlaze u inostranstvo i više se ne vraćaju svoje zemlje, to se kod nas događa, recimo u Kini se vraćaju, ali kod nas se ne vraćaju, a postoji i unutrašnji odliv mozgova, to je kad vam recimo vrhunski matematičar počinje da istražuje neku svoj unutrašnji svet i više ga ne zanima matematika. Umjesto da prenese svoje znanje deci, on jednostavno se zadovoljava sa tim što radi u sekti. To važi i za humanitarne organizacije koje su sve samo ne humane, rade u ratovima, bore se, diluju oružje, svašta rade. To važi i za mnoge fondacije koje kupuju mozgova, jer ovaj odliv mozgova je zbog toga što, na primjer, Soroš može da plati decu iz Petnice da odu ili ono posebno talentovanu decu i to oni ne rade u Srbiji. Ja govorim o tome da je to svjetski fenomen i da je vezano za ovo što se događa. Tako da, e sad, Evropska unija, eto, oni to rade, taj koncept. U Evropskoj uniji i po simbolima su Vavilonci. Šta bi sad duga priča, šta su to Vavilonci ili kabalisti ili jezuiti ili slično, to je jako duga priča, ali je činjenica da imaju simbol Vavilona, a to je ona palata parlamenta u Strasburu, ona je kao srušeni Vavilon. To je simbol. Zastava je isto vavilonska, što je vrlo zanimljivo. E sad, ti Vavilonci stvaraju Novi svjetski poredak svuda u Evropi, a ono što je opasno, a zašto ja sad pokušam da taj neki optimizam ipak začnem, a to je da recimo za Velika Britanija ne želi više da bude u Evropskoj uniji. Zamislite vi kad Velika Britanija ne želi u Evropskoj uniji, a Srbija hoće. A Srbija toliko batina dobila pritom na putu prema Evropskoj uniji, a Velika Britanija jednostavno nije u interesu. Pa razmišljam Nemačka da se povuče iz tog koncepta, iz te unije. S druge strane, stvara se euroazijska unija,
Dakle, već Rusi razmišljaju o tome. Dakle, ovaj svet je sad u jednoj fazi gde se mnogo toga događa istovremeno, a ja mislim da svi ovi drugi procesi koji nisu usmereni prema Evropskoj uniji, da su to sve procesi u kome narastaju one druge snage. Ja sam jednom prilikom generalu Krgi rekao, kao savjetnik za strategiju doktrine, nemojmo ponovo da se opredelimo za nekoga ko će izgubiti sledeći rat. Izuzetno je važno, jer je očigledno da priprema za neku vrstu rata već postoji na istoku, svesni toga šta Zapad radi u tom širenju i NATO-a, širenju Evropske unije, širenju dobro, svega. Dobro, general Krga kao obaveštajac je tako, verovatno se shvatio. Pa naravno da shvatio, mislim, ja mislim da je jako malo ljudi koji ne razume ovo što se događa, nego da smo mi zapravo raspoređeni interesno i da ljudi, kako, koje ja zovem sistemci, koji rade još uvek, oni ne mogu da ne rade jer moraju da obezbede plate svojim porodicama. Što kažete egzistenciju, da. Pa sistemci su ti koji su u sistemu, ja sam bio sistem. Da, a ovo su egzistencije, ovi što... A ovi ostali, da, oni nemaju šanse ni da dođu u priliku da dobiju bar to što sistemci imaju. E sad, kad vi to pričate, pretpostavljam da vas narod sluša ovako sa velikim zanimanjem, sa zadovoljstvom i oni dele vaše mišljenje. I ne, kad... Ja mislim 80% najmanje ljudi misle ovo što ja govorim i što pišem. Da, jeste, to je, ali nisu to si... pronikli do tih detalja, nisu pronikli do te spoznaje svega ovoga i do onoga kako vi to objašnjavate. Reč je o školskim sistemima, mojim školama i funkcijama na kojima sam bio. Dakle, da. I to je u stvari... Ja imam šta da kažem i drago mi je što mogu narodu da kažem one stvari koje ostali sistemci neće. Moje kolege sam uvek sa žalom govorim o tome, iako negde čovjeku bude drago što nešto uspe, ali žal je ako nemaš još ljudi koji to isto znaju, što isto neće da kažu. I vi kad poručite, vi nama otvarate nekako vidike, kad poručite ili bilo šta da kažete ili objasnite ovako što ste objasnili, da Englezi, odnosno Velika Britanija, neće da bude u Evropskoj uniji. Da... A mi hoćemo u Euroatlantski savez, savez za Euroatlantski podrazumijeva Veliku Britaniju i Sjedinjene Američke Države. Dakle, ako ta komponenta ne bude u Evropskoj uniji, onda o čemu mi pričamo? Kako ćeš da odeš u NATO ako u tom sistemu ne bude Velika Britanija sa Amerikom? Objasnili ste najdokumentarnije šta je propast Libije i Gadafija, zapravo jedna zemlja koja je komunistički živjela, gde nije bilo sirotinje, na internetu je testament Gadafijem, volio bi da ljudi se upoznaju šta je on rekao dok je bio živ. Dobre. Šta je on svom narodu rekao? To ćete verovatno u nekoj sledeći. Na internetu mogu ljudi to da. Sve da... Da, ali da. Volim što na taj način približavate ove naizgled, ili tako, svetske nedovoljno razjašnjenje činjenice i neke tajne, nazovi ih tajnama. One su samo uslovno tajne, već odavno ne postoje tajne, mislim da zaista tajna ne postoji, sve se to zna, mislim, dobro, ali vi, postoje načini da se uvijek sazna i najveća tajna, tako je. E sad, načini na koje vi dolazite do ovih podataka, na način kako ih popularno izlažete ili kako ih u knjigama slažete, je verovatno vaša misao vodilja nije možda u početku bila, a sad imate sve pred sobom, šta ste napisali, šta je objavljeno ovih dana i šta ćete u stvari napisati da biste ne zaokružili, nego da biste nam dali potpunu sliku svega onoga. Pa ja ovako kad razmišljam recimo o tom opusu, stvarno mislim da sam završio. Dakle, 10 knjiga. Sve što sam želeo da kažem, ja sam napisao. Ne, ima sad samo ono... Ima nastavak. Ima nastavak, da. Taj nastavak u ovom smislu. Ima ljudi koji mi traže da napišem knjigu Svedimenzionalna odbrana. To je jedno poglavlje knjige Rat svih protiv svih. Dakle, kako da se branimo u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo, ali pazi, sve dimenzijona podrazumeva da se branimo u ekonomskoj sferi, u religijskoj, u kulturološkoj, u informacionoj,
informatičkoj, mrežnoj, od, na primjer, od hakerskog rata, od svih vrsta ratova, odnosno svih dimenzija jednog rata. To još niko nije napisao. Ima, znači, ima osnova za to i mogao bih to da uredim. Mogu da napišem, recimo, knjigu koju sam sve tek, recimo, 645 tekstova je objavljeno u raznim časopisima, koji su vezani za ovo o čemu mi pričamo, za geopolitiku, za procese u svetu, sa analizom svih država praktično koje su po nečemu važne na ovoj planeti. Značajne, da. Znači, može da bude to nešto što će doći do javnosti. Ali ono što je suštinski važno, ja sam zato što sam prošao kroz te funkcije, kroz škole koje nisu uobičajene, posebno ne za civile, kako vi završite, na primjer, da zaboravim prvo ove civilne, recimo Vojnu akademiju protivvazdušne odbrane, primjenjuju elektroniku, pa onda kao štabnu akademiju koju im je posle ispostavili sa višak škola, pa psihologiju, pa posle diplomske studije teoriju ratovanja na aplikaciji borbene gotovosti i ruski i engleski jezik, informatiku, da, i ako to sve imate kao osnovu, a budete na funkcijama kao što su te bile da sam na svedok događaja u kabinetu saveznog sekretara za narodnu odbranu na početku rata ili recimo portparol Vojske Jugoslavije za vreme oktobarske revolucije i izbora pre oktobarske revolucije, namjerno zovem tako kako zovem zvanično. Jer 6. oktobar se nije dogodio. Znači, sve i te informacije koje sam imao ili u kabinetu načelnika Generalštaba i ostalo, pa složim sa pročitanim knjigama, sad ja ne znam koliko je toga, ja svaki dan čitam. I od koga sve, evo literatura, samo za ovu knjigu ste upotrebili preko... Obično su oko 100 knjiga po jednoj knjizi, pošto ovo je nešto malo, stotina knjiga po jednoj. Tako je, kad to sve zajedno sa kriterijumom da treba, da je narod zaslužio, da niko od njega ne krije istinu, jer svi ti ljudi koji kriju istine su plaćenici naroda. Ali nije od koga niste plaćeni. Oni žive od naroda i oni su dužni narodu da budu prema narodu bar toliko korektni da im kažu informaciju, a da je krivo od njih. Ne plaćate vi policajca da vas bije i ne plaćate vojnika da vas ne brani. Nego uvek nekom dajemo novac sa razlogom. E, taj čovek je dužan da uvaži to što živi od nas. Od naših dinara. Od naših usta, odvajeno od usta. Tako, odvajamo. E pa sad, ajde, dobijamo prave informacije o Kosovu ili ne dobijamo? Pa vidite da su to navijači, ja koliko se razumemo, oni vladaju, oni navijaju za Srbe, ja koliko, mislim... ništa drugo ne čine. Ono što bi uradio svaki razborit domaćin, recimo neki čovjek koji je jednostavno, zna se šta znači domaćin, on misli za porodicu i brine o porodici, a to bi ovdje u državi trebalo bude neka glava moćna, on bi trebalo da pita te koji su izazvali sve to tamo, zašto to rade, da li je moguće nešto sa njima da se dogovori, a ne da navija za onaj jad koji nema nikakvu moć. Dakle, tamo neko ima moć. Oni koji su tu stavili posle 99. godine najmoćnije snage na svetu u vojnom smislu, znači na NATO, koji se zove KFOR, onda oni treba da komuniciraju. Dakle, naši treba da komuniciraju sa njihovim pretpostavljenima, a ne sa njima. Možete vidjeti da razgovarate sa konobarom, morate šefa sale da pozovete ako nešto nije uredio. A gde je šef sale? Pa šef sale je verovatno neko, recimo, u komisiji, Evropskoj komisiji, neko ko je poslao. Kad neko pošalje Javiera Solanu i taj nesrećnik ne zna ništa da kaže osim da vam donese informaciju, onda je on kurir. Dakle, ako je kurir, onda morate da ustanovite ko je poslao kurira. Morate da razgovarate s onim, poslao vam je pogrešnu informaciju, poslao vam je nešto što je opasno. Onda morate da kažete njegovom šefu, izvinite, možete bar toliko da me uvažite, da shvatite da ovo, ako uradimo što ste vi od nas tražili, će biti opasno. A ne možete kuriri to da kažete. Ako postoji general, kao što je bio general Rose, jednom prilikom je došao kod Sarajeva i tražili su da se pomire topovi dalje od
linije. Sarajevo, onda je rekao general Mladić, a šta ćete vi za uzvrat da, da mi date? Ako ja ću da pomerim, evo sad recimo na 5 km, bit će na 10 ili na 20, kako, ali šta onda mi dobijemo od toga? Kaže, ne znam, moram da idem da pitam. Pa onda je on kurir. Dakle, to nije general, on nema nikakvu moć. Može svako da stavi činove na sebi i da ide iz igre o kurira. Dakle, hoću da kažem, u ovoj situaciji na Kosovu to je suviše ozbiljno. Mnogo vekova smo mi ovo činili i došli smo u situaciju da taj nesrećni narod nema na koga da se osloni. On nema ni državu, nema ni vojsku, nema ni policiju, nema ništa. Ima samo uperene ili snajpere, ko zna šta je sve oko tog te skupine ljudi i sada ih neko savjetuje šta da rade, a oni zapravo bore se za goli život. Da, savjeti su svaki dan da drugačiji. Da ih ne... Pa to je sad već pitanje da. Onog uma i ostalog informisanosti, znanja, mudrosti, svega. Znači, teško je biti vođa, teško je voditi neki sistem, a posebno je veliki problem kad nemate dovoljno obrazovanja za tako visoke funkcije. Ja bih uvek, recimo, sad ću se našaliti, ne želim da to neko politički shvati. Uvek bi stavio, recimo, matematičara da vodi brigadu pre nego psiholog. Ali u brigadi nikad se nije dogodilo da komandant brigade bude psiholog. On jednostavno ne može da vodi brigadu. Nema dovoljno škole za brigadu. Ali kako će neko da, ako nema škole za brigadu, da vodi, recimo, generalštab? Onda mora mnogo više da zna, mnogo više iskustva da ima. Govorimo o tome, u nekom razdešljenom sistemu, kakav je ovaj naš, posljedice su ovakve kakve mi imamo. Jako živimo, jako opasan život, ne vode nas kako treba i sad kako, šta mi možemo tu da uradimo, koliko može da se uradi pa evo, na nekim izborima, ne znam, tako. Ali zaista to jako... Uradili smo ponešto, odveli smo Mladića, evo to je bila čitava, jel tako, u Idurma... To može toga. Samo danas da se dogodi da. Na ovom prostoru, da neko pošalje svog generala onima koji su bili neprijatelji u ratu. Dakle, za vreme Svetog Save, po zakonopravilu to se ne bi moglo dogoditi. Sad da najpričam šta piše u zakonopravilu. Ali ne bi se moglo dogoditi... Pa ne možete dati svog čoveka nikome, a naročito onoga ko te ubije. Neverovatne stvari. Neverovatni događaj, sled događaja, nešto što nismo mogli da zamislimo, to nam se desi. To govori kompletno, ono, to je početak priče oko koje smo i počeli. To je problem sad ljudskog roda, to više nije problem Srba. Svuda se toliko paradoksa događa da svaka zemlja, vi kad nekog razboritijeg čovjeka čujete, bez obzira da on zove iz Australije, iz Amerike, Kanade, Holandije, odakle god vas pozove i sad recimo samo mu spomenete recimo kodeks alimentarius ili ono da oni iz te oblasti ima već ili nešto bilo što primere. Da, dakle, ljudi su zgroženi sa tim da im neko kaže nećete moći više da proizvodite recimo to i to, morat ćete to, a govorimo o demokratiji, govorimo o slobodnom društvu, protokol, o ljudi, protokol informacija, o slobodi, o nezavisnosti, da, o humanosti, ugla, o tolerantnosti i sve to. Mi gledamo iz svog ugla pa nam se čini da je ovo naše... Pa na, naša koža, uvijek je najteže nositi svoju kožu. Da je ovo naše... Za nas i jeste zapravo najbitnije i da je samo to naše u stvari... Ne, to je svjetski problem i čovjek je ugrožen na ovoj planeti. Dakle, čovjek je u žarištu zla. Jednostavno, ovo se i kroz religije i to je biblijska priča. Prosto smo došli pred kraj biblijske priče. A šta biblijska priča za kraj proriče? Pa, šta je kraj? Eto, istu terminologiju govore ratnici. Recimo, vrlo je zanimljivo da taj kraj biblijski liči na ono što su rekli da se treba spremiti sad istok. Ja mislim da se Rusija zajedno sa Kinom i Indijom sprema za konačni obračun koji posle koga će biti, kako kažu u Bibliji, 1000-godišnji mir. Pa da, a taj obračun, da, ne može da bude tako... strašniji
a opet da nekog našeg ne dotaknemo Tarabića, jer je Tarabić rekao da će to da se dogodi tako što će premostiti naš prostor konačno. Dakle, nećemo mi učestvovati u tom konačnom obračunu, ali činjenica da se sve sprema za jako težak rasplet. Već smo ušli tehnološki, sateliti i ubice, razmišlja se o obaranju, takozvani rad zvezda i sve to. Sve se to ponovo... Sve to sad u... Sve u igri. Dakle, rad zvezda je bio pomeren na stranu, ali tehnologija omogućava... Dobre, jer ovom istočnom, nisam htio da kažem bloku, ali tom istočnom savezu odgovara ovaj ekonomski... problem u Americi i sve ovo što se događa danas u Americi. Oni ne bi narasli, da se ovo ne događa na zapadu, ne bi narasli do doraslog protivnika. Dakle, oni su sad već dorastao protivnik. Pre 10 godina ne bi mogli nisu se imali šansu nikakvu, ali budući da se oporavila Rusija pre svega, upravo zbog odnosa na tom tržištu energenata, tehnički je mnogo ojačala Kina i tehnološki, jer ne samo što su tamo umovi skoncentrisani kod njih u Indiji, mnogo više imaju kvalitetnih kadrova, sve što nešto zna da misli, ono je u Indiji, u Kini, u Rusiji, tako prosto. A što mi strahujemo da će Kinezi uspjeti da nas sagrade most? Pa mislim da je to pitanje nekog možda javašluka. Ako negde ima javašluk, onda tamo ne može da se ništa izgradi. To je pitanje ko je angažovan, mislim. Kina je moćna u svakom slučaju da napravi jako kvalitetan most, možda mnogo bolje nego ono koji može sa druge strane. Ovo je sa pilonom. I taj sa pilonom je interesantan. Zašto se pravi toliki most sa tolikim performansama na maloj reci i kod nas, da toliko skupo košta? Mamonisti su čudo. Znači, ljudi koji imaju novac svetinja, koji misle samo onom glavom misteru dolara, su čudo. Oni se ugrađuju u sve što urade. Njihov potpis je ogroman kapital. Mamonisti ili vavilonisti? Mamonisti. Mamonisti su sledbenici mamona, dakle mamon je bog novca iz predhrišnjeg perioda. Dakle, ti mamonisti prodaju frekvencije. Dakle, pazite, to samo bezočan čovek može drugom čoveku da proda frekvenciju. To je, znači, nešto što nije on stvorio. Pa ne, nešto je prirodno bogatstvo. Pa ne sme čovek radi svoje duše da proda ništa što on nije stvorio. Dakle, osim trgovaca, trgovci imaju tu privilegiju, oni nešto tu zarađuju samo na transferu, ali onaj ko... On ima svoj kodeks, zapravo. Ko je nešto proizveo, ima pravo to da proizvede. Onaj ko proizvede nečiji tuđi nešto, mislim, to je već beskrupulozno. A ovde, ovo su ljudi koji prodaju sve do ljudskih duša. Vrlo su opasni. Dobro, vi ste pronikli u te mostove, to je ugradnjan ogromnih procenata, to kad se izračuna ko zna koje generacije će to da doživi kako treba, da li će to biti u funkciji, da li će Beograd tada da bude takav kakav jeste, da li će, pazite, recimo da 30 godina, pa sve će toliko mnogo tehnološki da napreduje, da mnoge stvari će biti besmislene. Jednostavno, nevratno brze su te tehnološke generacije, su sve kraće i kad vi pogledate šta možete samo sa jednim mobilnim telefonom da uradite danas u odnosu na pre 2 godine ili pre 10 godina. S onom cilom što smo imali sa antenom. Može, evo recimo da napravimo virtualni studio. Eto, kao i ovo je naš, to je u nekom ruku, ali važno smo mi ovde. Mi živi i zdravi u svakom slučaju. Dobar primer. Da, dobar primer. Imate utisak kao da ste u BBC-u studiju. Evo, mi smo vam napravili BBC-u studiju. Ali mi možemo napravimo od BBC-u veliči kao da je naš. Može, naravno. Naravno, u tolikoj meri ste vi ušli u sve ove varijacije, varijante, u sve one detalje, da ja mislim, kako vi spavate, ili mirno spavate? Posvećeni čovjek. Pa kad se dešava... Šta sanjate? Ne, sanjate, ima to baš... Danas sam razmišljao o tim snovima i tu ima, i u toj knjizi o snovima.
čovjek treba da ovladi snovima, jer on neprestano dobije informacije. Izuzetno je važno shvatiti kako funkcioniše čovjek u snu. Ja mislim da čovjek... Ja sam san, a ja sve nešto retro. Ne, ali govorim, u snu čovjek može da rešava mnoge probleme. Ozim. Prvo dobije informacije, ali recimo, ako naučite nekoga koji dovoljno ima uma da bi vas razumeo, naučite ga recimo da se brani u snu. On ne može da ulazi u košmare. Stan. Ma ne, može da se brani, može da recimo u bezizglednoj situaciji koju naoko izgleda, na primjer da je zazidan, može da razbije to sve oko sebe, a onaj ko ne zna, on neće to ni pokušati. Da govorim zato što je san vrsta realnosti toliko da emocije i dalje rade, misli i dalje rade, znači čovjek je zapravo u realnosti sve. I to sve se na njega, manifestuje se na njega taj san. Dakle, on je realan suštinski. E sad, ako ustanete na vreme, dobijete dobru informaciju i odete za računar i zabeležite tu informaciju, to je mnogo više nego kad to ne uradite. Sad sam shvatio tajnu vašeg uspeha. Pa može neko recimo da drži bar beležnicu pored sebe i odmah. Pored sebe, kad mu dođe neka dobra ideja u snu, upali svetlo, zabeleži i biće bogatiji. I nastavi da spava. Nastavi da sutra će shvatiti šta je. Tačno da taj sam traje nekoliko sekundi. Da, to je REM faza sna je jako kratka. Pa tada se najviše i čovjek odmara, dakle, treba sanjati. Treba sanjati. Treba sanjati, a košmar ne treba, da, zato se treba osobati. U košmaru treba braniti, jer ima, naći rješenje, kao i u životu. Mnogo u životu ima toliko prepreka da čovjek ako ne bi verovao da može da je savlada, zaista bi bio poništen. A za te frekvencije, sad one mene interesuju, i te umne, i kosmičke... Najviše sam pisao frekvencije. Da, a što li ste član RRA onda? Da delite frekvencije ili ratela? Kad bi se oni setili, kad bi se oni setili ko njima treba u RRA, ne bi tamo ima takvih likova da je stvarno smešno. Oni koji zaista ništa ne znaju frekvencijama, to je očigledno. A oni su glavni za podelu, pa za... Da, ali... za možda se jedino sa nama mogu po čašici ovako da... Pa ne, ali interesantno, u stvari, eto me interesuje. Interesantno je da u određenim komisijama, skupštinskim, vladajućim, stranačkim i tako dalje, sede ljudi koji su tamo radi reda, koji ne znaju, koji nisu stručni, koji nemaju, nisu podobnosti, nisu četiri... Podobnost je osnovni kriterijum rasporede ljudi. Znači, oni stavljaju svoje ljude na mesta. Neka stranka dobije to radno mesto i oni svoje stranke, možda čak i najboljeg, ajde da kažem, stručnjaka iz neke oblasti, on postavi tu. Ali to nisu najbolji među nama. Znači, on je najbolji u stranci, ali nema svaka stranka umne ljude. Neke stranke se... Providno je da imaju 20-ak intelektualaca, sve ostalo je ispod toga, ali on, na primjer, dobio je 50 značajnih mesta. On će na 30 mesta da postavi ljude koji nisu sposobni za obavljanje tih funkcija. To je demokratija, parlamentarizam. Dakle, to niko, nijedan uređeni sistem ne bi dozvolio da se skupi 250 neznalica i da odlučuju o sudbini. Skupštinu, da. To su, i oni su zaštićeni toliko da ne smije niko da kaže ništa negativno parlamentarizmu. Vrlo je opasno. Odlučivanje sa 250 ljudi je opasno po teoriji organizacije. Prosto nije dozvoljeno da toliko ljudi sa tako različitim shvatanjima odlučuju o važnim ključnim stvarima za društvo, za narod, za državu. A ili u vojsci ima, ja znam da je vojsko uvijek bilo, je li tako, korak ili iskorak ispred svega i što se tiče tehnike i tehnologije i posebno organizacije kojom ste se vi bavili i tom strategijom i tako dalje, i zašto oni ne koriste vas kao visoko umne ljude i stručnjake iz vojske, sad više niste vojnik, sad ste civil, što vas ne koriste? Ja mislim da je nelogično. Profesore Radišiću, dođite da nam bar ovo objasnite onako stručno, praktično, kako god. Dođite, evo, za to vam dajemo jednu dnevnicu.
profesor, zdržali, profesor Miroslav Pečulić je rekao jednu nevratnu rečenicu na jednom predavanju na poslediplomskim studijima. Rekao je ovo, u iracionalnom sistemu nema racionalnih rešenja. Znači, nemoguće očekivati takav racionalni postupak, jer prosto ovo što ja govorim, to je za njih ko da ih šamaram. Dakle, nemoguće je da očekujete od čoveka koji nije suviše moćan, mislim intelektualno moćan, da proguta to što su spremni ljudi da mu kažu u lice, naročito u takvim institucijama. Dakle, kad bi se okupio trust mozgova, kad bi mi okupili svoje, da, kad bi okupili najumnije ljude koji izbjegavaju odnose sa, da ne kažem, sa manje vrednim, ali recimo sa ljudima koji, sa polusvetom, ne znam da izaberem neku reč, pa neće nešto ružno da se shvati. Dakle, neki kvalitetan čovek zna već unapred šta će se dogoditi i iluzorno je da učestvuje tome. Dakle, čak i kad ga pozovu, jer je važno da li ima ko to da primi, ko ima pravo da primi savet. Suština je da se izabere, ja sam to u knjizi Ili nas neće biti direktno naglasio, ako vi izaberete premijera umnog čoveka, ceo sistem se podešava. Dakle, država samo jednog čoveka treba da ima pametnog. Dakle, i to da bude izuzetno. Pazite, samo izaberemo, valjda u Srbiji ima jedan uman čovek koji može da bude premijer. A ima i više. A onda, ako imamo jednog, kao prototip. Ne, govorimo o tome. Ako stavite na to mesto, onda sva ministarstva su pod njegovom kontrolom. Onda on po svojim kriterijima uspeva da rasporedi ostale ljude, najumniji ljudi iz svake struke. Onda se ne bi događalo da neko bude ministar za nešto, a da uopšte nije iz te struke. Dakle, ministar mora biti najbolji u svojoj... Advokat za poljoprivredu. Ne, svašta, mislim, to je Radoje Domanović da je živ, one njegove knjige bi davno on čušno negde na stranu napisao bi daleko bolje knjige, jer su to sve satire neverovatne. Ne možete da verujete da živite u tako paradoksalnom svetu da nijedan ili par recimo samo ministara su postavljeni kako treba, što znači ako bi uredio taj sistem hijerarhijski kako treba, onda bi svi ti opet, to je, ima jedan divan štos iz te sfere, za vreme Staljina svi su bili staljinisti. Dakle, kad napraviš celu tu piramidu, svaki izabere svog, to je svuda tako. Znači, ako je komandant uman, jedinica će fenomenalno funkcionirati. Ako je to neki alkoholičar, bit će najviše alkoholičara. Dakle, prosto to tako izgleda, takav je svet. Nama je potreban jedan čovek, dakle, da izaberemo čoveka koji je svoj, koji je uman, koji ima svoje, naravno, u ovakvom ambijentu jako teško bi preživeo sve to. Teško bi on preživeo. Da, on bi teško i teško bi ga prihvatili da on ima toliku ulogu, tako važno da mu se prepusti država i da on vodi sa njom. Ko je bio Panić koji nam je serviran kao spasitelj sa zapada, naš čovek? Ko je bio Panić zapravo? Eto, on je bio taj, ili tako, i deda Avram i šta ja znam, i to su bili, i Đerić na kraju krajeva došao kao spasilac finansijski. Ko su ti ljudi? Pa ti ljudi koji vladaju svetom izuzetno dobro poznaju šta treba da rade, gde rade, kako koriste mentalitet ljudi. Zaista su uspeli da nas izbezume u situaciji kada smo trebali da stanemo na noge. Znači, u periodu razbijanja, nakon razbijanja SFRJ, SFRJ je razbijena po direktivi 20/1 koja je još usvojena 1948. godine 18. augusta. Dakle, mi smo razbijeni, onda je kroz direktivu 133 određeno ono što je uradio Ante Marković i sad mi dolazimo u period posle Ante Markovića i treba da stanemo na noge. Od Jugoslovenske narodne armije treba da napravimo vojsku. Prosto nemoguća misija. Vi da napravite od jednog sistema gde su, na primer, Slovenci uglavnom bili piloti, Hrvati uglavnom bili mornari, to vrsni, jedni i drugi izuzetni. Sad vi izvučete iz tog sistema, na primer, sve te ljude i stavite ih u neke druge vojske i od ovoga trebate, što je ostalo, da napravite vojska, pritom su to bili uglavnom, na primer, pešadinci.
govorim vulgarizam. Ova većina. Na, ovo, jer većina da. Srba je bila u pešadiji. Sad recimo, od tog, od, nje trebaš napraviš ponovo neko vazduhoplovstvo, ratnu mornaricu. Ne, pa Srbi nisu ni napravili ni jedno ni drugo. Potpuno je no, logično da, da Srbija posle sa takvim kadrom koji je ostao, o, nije mogla da napravi ni da pomisli, gdje su čekali da se oslobode ratna mornarica? Naravno, iako ima rečna ratna flotila, ali prosto nema dovoljno ni kadra. Opet kažem vulgarizujem. Dakle, vulgarizujem samo, kroz taj vojni primjer. Samo da, da bi razumeli šta znači država kad se raspadne. Ako se država raspadne, vi trebate da pokupite to što je ostalo i ako je ostalo nešto umnih ljudi, da ih rasporedite kako treba, da imate novu organizaciju. Evo sad imamo crkvu, u crkvu dolazi do raskola, razdora i šta je znam, i organizacijskog, i sad onaj deo koji hoće da se recimo izdvoji na bilo koji način, on mora da ima kadrove da napravi tu neku novu strukturu da, i da to budu raspoređeni ljudi i da budu odlučni i da, da imaju svog komandanta, što bi rekli vojnički, da imaju na čelu takvu moćnu ličnost i sve ostalo, dakle, koja je spremna za odlučivanje i sve ostalo da bude uređeno. Da, to ne može preko noći. To je prosto nemoguće preko noći. E, mi u takvom jednom kaosu koji se događa posle raspada SFRJ dobijamo gospodina na poklon ovde da odredi svoju funkciju. Ne zna se ko je bio smešniji na tim izborima, da li Slobodan Milošević ili Panić ili Vuk Drašković i taj, te ličnosti. To je najsmešniji period, ali naravno kao on je smešan i tragikomičan i tragičan, najsmešniji deo našeg političkog tog ustrojavanja na ovom prostoru i zaista su normalne posljedice kad se to dogodi da, da posle Panića i evo ovako, čak i u odbranom sistemu, mi smo imali nekoliko sad ministara odbrane koji pojma nemaju šta je odbrana. Dakle, ako vi to sve tako stavite, a hoćete da imate državu, a onda se zna tačno šta država treba da ima, koje elemente, pa ispade na kraju da neko ne shvate da u 21. veku treba da postoji vojska i da vojska treba samo da bude vojska 21. veka prilagođena tom vremenu i tehnički i tehnološki prilagođena. Ako vi nemate para, za to već ste u problemu, ako da. Imate par, onda morate to da uradite. Jer videli ti mišljenje sa ovim stručnicima ili ponekim političarima koji tvrde ovako glasno ili poluglasno da smo mi tehnološki na drugi način 30 godina iza sveta, iza nekih razvijenih tehnologija, pa to... zemalja, privrede, poljoprivrede. I ja ne znam otko to političari znaju, ne znam, jedino ako bi bili iz te sfere bi onda mogu da ih razumem. Inače, ako su napravili bilo koje istraživanje i to istraživanje imate pokazatelj, onda je to moguće. Međutim, tu ima nešto što očigledno nisu vodili računa. Tehnologija gde god se razvija danas na planeti, ona gotovo trenutno dolazi na sve prostore. Ne možete vi da sad, evo, ako neko gleda seriju Bandini, onda će vidjeti da su tamo i mobilni telefoni i Mercedesi, a da je kultura ostala možda 2-3 veka iza. Dakle, nisu se prilagodili ono što nisu hteli, ali recimo imaju tehnologiju tu. Dakle, ne može sad neko da priča da smo mi tehnološki iza, jer to samo zavisi od novca. Mi opet... Da li možemo da kupimo prihvatno? Mi opet treba da razumemo, ako su naši umovi otišli u svet, mi samo da smo se organizovali kako treba, sve bi bilo to drugačije. Ako vam odu najumniji ljudi, kako oni kažu da su otišli i kako još uvek odlaze te mlade generacije trbuhom za kruhom nekad ili sad brain drain sistemom, to samo treba se njima organizovati se i reći im kad treba da se vrate, kakve spojeve rade, šta tamo da rade. Dakle, ne ništa nasilno, nego jednostavno jedno obrazovanje, vaspitanje kadrova koji su naši, naše dece, kad odu u svet, kako da se ponašaju prema svojoj deci, svojoj rodbini, rođacima i najmilijima, da se ne dogodi ono što ja često kažem, da mi pravimo samo intelektualne janjičare savremene koje idu u svet na isti način kao se to događalo za vreme Turaka. Tako da mi smo trebali mnogo toga da naučimo. Ne treba se plašiti ni jednog momenta od svog zaostajanja, treba samo jednom progledati pa zaustaviti taj proces, onda je sigurno da će biti boljitak posle toga. Problem je samo što je taj trend ili ta tendencija, bolje rečeno, takva da je očigledna i da
ako ovako nastavimo, mi i dalje idemo kao ceo ljudski rod prema sunovratu. Prema sunovratu, ali dobro je što ima ovde, je li tako, optimistično? Tu ima rešenja. Rešenja i ličnih tako, i ličnih i društvenih, dobro i državnih, što kažu. E sad, da li biste se vi ovako na moju molbu vratili u vaš, nije vam Vršac rodni grad, nego Leskovac, ali nema veze, u Vršcu ste proveli sve. Uzgred sam rođen u Leskovcu. Rođeni u Leskovcu. Da li biste se vi vratili u Vršac i da istražujete ovde, jer ovde je najbliže Evropska unija? Nama najbliže Evropska unija, evo samo 14 km. Pa, mislim da kad bi bila neka institucija koja to može, da podrži. Može, postoji takva institucija u Vršcu, pa ko ne bi došao bi, otišao bi ja da sarađujem i u Kanadu kad bi oni napravili nešto što bi moglo da čini dobro čoveku. Dakle, bilo gde da ima nešto što može najobičnijem čovjeku, upravo onom najugroženijem da pomogne, ja bi tamo bio. A Vršac se je posebno, mislim, ja mislim da će ima posebno mesto u mom srcu, tako da ta misija da vi pomognete i čitavom svetu i čovečanstvu, pogotovo vašima i našima ovde, da. Jer smo mi vaši zapravo, je tako, ja mislim da će ta misija jednog dana što kaže, mi smo naši. I realizovati, mi smo naši i da će se ostvariti. U to ime ja vam nazdravljam. Ajde, živjeli. Živjeli sve najbolje. Ajde, živjeli svi Vrštani. Tako je.